Može? Snimam. Tačno. Video. Šefe, šta imaš tu ispod peke? Šta pečete? Šta pečete tu ispod peke? Što? Sve što zaželimo, dobro. Aj. Šta je? Pa to da moj zvat. Šta je? Voda. Jo, Tona, jo. Moramo narodnim još. Još jedan. Ajmo tamo kod slapa, tamo negdje kod slapa. Ali ona nije. Ajmo tu. Thank you.